Zdravo, dragi moji. Danas ćemo da napravimo nešto brzo i slatko. A prije svega želim da vam se zahvalim na svemu, jer vi zaslužujete uvijek da vam kažem hvala. Zato što se ovdje sa mnom većinom druže iskusne domaćice i onda mi bude drago kad i njima posluži neka moja ideja. A na početku, još prije nego što krenem nešto da radim, moram da vam nešto kažem, da vas nešto pitam. Pošto malo vas odgleda to sve do kraja, nećete čuti, a volila bi da znam vaše mišljenje. Da li biste htjeli, mislim da li bi vas interesovalo, da ja i Vlado snimimo jednu, ja bi to rekla, seriju neku naših razgovora sa vama. Znači da nas dvoje sjedemo malo i popričamo tako nekim raznoraznim temama. Pa dobro, dosta je vas htjelo da napravi ovo. Live. Ali ja ne bi, ja bi to ovako, ipak to ne mogu da svi uskupim, kako da kažem, kad kome odgovara. Ovo ili će da sigurno... napišu pitanje ili tako nešto, htjeli su malo da pogledaju nešto, eto neki razgovor i tako uživo, ono kao da se pogledamo oči u oči. Da vide nas, da. Pa hajde, ima par videa gdje mene ima da se vidi, ali eto htjela bi, možda eto ako bi vas to zainteresovalo, da mi sjedemo pa malo da popričamo, što bi ja to rekla, malo da prelimo. Jest da je vama možda nepoznata šta je ta riječ, kod mene na selu se tako kaže kad se ono prije sastajali i sad, ali malo ređe, pa onako sjedu i pričaju neke dogodovštine, tako svašta nešto. Pa ako ste zainteresovani, samo u komentarima napišite da. I to će mi biti sasvim dovoljno da znam šta ste htjeli da kažete s tim da. Ali nemoj da pričam u neke naše dugogodovštine, jer ja imam dosta toga pa da mi nešto ne... A ova poslastica je men omiljena, znači krenut ćemo sada da naradimo, pripremit ćemo jednu manju zdjelicu, a prije tog svega uključite rernu na 180 stepeni. Sipat ćemo... Ovdje je bademovo brašno ili ti samljeveni badem. Moj muž, moj kamerman nije snimio zato što je ručak gotov i on već tamo čapka, a ja treba to i ručak da vama pokažem i predstavim. Ali Vlado mora to malo da dirne, ali nema veze. Morate isprobam. Da. Da li smije to konzumirati pred vama? Malo je štipno, nije puno. Ovdje sam dodala koricu limuna, možete od 1 do 2, znači koliko imate i volite. I šećera možete dodati malo više, ja ću 2 kaške i to ću koristiti ovaj brown integralni, znači on je nerafinisan. I bit će sasvim dovoljno na ovu količinu. Malo ću sam da promiješam ovako. Ujedno, znači vidite da u ovom receptu ne ide brašno. Ovo će biti jedni zdravi, fini keksići. Jedan zdravi desert, jel? Ovdje imam jedno bjelance, malo onako krupnije, pa ću i njega dodati. Sad ću to sve fino dobro da izjednači. Najbolje je to rukom da uradite. E, ovakvim desertom smiju se zasladiti osobe koje ne jedu gluten. Kad smo to izjednačili, sad ćemo da dodamo tu još bademovih listića. Pa ćemo opet sve to fino dobro da izjednačimo. Ja ovdje pravim pola smjese, zato što ja češće snimam pa da nemamo baš previše kolača, nego jedan dan jedan, drugi dan drugi. Kako ti paziš na mene? Pa moram na sviju da pazim. Ja slobodno uvijek kažem, samo ti podeblje, ali ona. Da, kažu mi neki tamo, nemoj da Bojana brojiš Vladi kolače, a ne brojim. Smije se ovo ovako probati? Pa smije. I još jednom ću ovo sad sve fino, dobro rukama da izjednačimo. Ovo je nešto što ćete stvarno brzo napraviti. E sad, ako želite da vam baš te budu jednake, onda uzmete jednu kaškicu pa s njom vadite ili razvučete, tako ja radim,
kad ono baš hoću da uživam pa malo da razvučem, ali kad se žurim, onda uzmem ovako, a kad polako, onda razvučem u jedan, kako bi rekla, taj, kao neku kobascu, neki rolatić, i onda uzmem samo i sječem i samo ih pritisnem i tako ih napravim. Pa možda sam mogla i sad. Pripremite samo u čemu će da pečete. Znači ja ovdje imam jednu posudu. A ovaj put ajde može ovako. A mogu kuglice, ja neću zagledat u to. Da. I pravite veličinu koju želite. Ja sam uvijek za ovako ove manje. Da to staviš u usta i gotovo. Evo dragi moji. Vlado mi je rekao da su previše male, kaže moja su usta malo veća, pa sam pravo da vam kaže malo prepravila, evo vidite kako je ispalo, koliko ima 20 ovih loptica, nisam se poslije trudila da li će biti baš jednaki, ko što se vidi da nisu baš, znači u prethodno zagrijanu rernu na 180 stepeni, nekih 15 minuta, 10 do 15 minuta bit će gotovo, vjerujte mi. Vidjet ćete kako su mirisni i koliko su ukusni, da ćete ih često praviti, onako su neopisivo. Vidjet ćete kad napravite. Vidimo se kasnije. Evo, dragi moji, pekli su se 17 minuta, znači na 15 su bili onako, još ja sam ih malo dodirnula i rekao ostavit ću ih na 15, tako da vi, eto, da budemo onako od, šta ja znam, 15 do 20 minuta. 17 minuta i 23 sekunde. Možete da ih jedete znači ovako, ali možete malo, eto čisto, pošto nije puno slatko, a i ljepše malo izgleda, da stavite u šećer prahu još dok su topli. I taman dok vi spremite kavicu, oni će se malo prohladiti, može da se uživa. Tako ćemo raditi i mi, pa ćemo vam dočarati kako su ukusni i zdravi ovi keksići, kako bih nazvala ja, bombice. Evo, neko ima koji je završio večeru, a i ne mora čekat ni kavu, ni ne pije ništa, pa može da proba, pogledajte kako su lijepe. Ali još bolje ćete vi to da vidite kad vi to budete sami napravili. Hoćeš Vojne ti probat? Naravno. Ti, Vlado, ćeš sačekat svoju kavu. Da. Odlični su. Osjeća se na limun, jel da? I ko ovaj badem, znači je baš... Baš po mom ukusu. Jel malo krckavo, a unutra... Interesantno, stvarno. Pod zubima onako je baš iznenađenje. A stvarno je ukusno, stvarno. 10 od 10. Ma šta 10? 13 od 10. Eto, čuli ste. A znaš šta još Vlado rekao? Kaže, a što ne napravi 21 pa da podijelimo svima jednako 7 komada na svakoga, jel? Da. Evo, ja ću biti zadovoljna sa 2, mada su ovo moji omiljeni keksići, ali ništa, napravite vi duplu mjeru ako baš želite da se baš onako najedite. Obavezno, ja to kažem. A ti ćeš dobiti sutra drugi kolač, pa da, i onda nemoj da brineš. Ovo će ti biti za večeras dovoljno. Eto, dragi moji, vidjeli ste kako brzo i lako možete da napravite super neki keksić da se zasladite. Ljubim vas, šaljem vam ljubav, a može i prije kave. Šaljem vam ljubav i vjeru, dragi moji, uživajte u svakom trenu i dajte nam odgovor sa da ili ne. Ali ako napišete da, to je dovoljno. Prijatno! Tačni sastojci su u opisu ispod videa, kliknete na naslov i sve vam napismeno izađe.